Dobar dan, dragi ljudi. Evo nas opet u Ljubljani i pošto je već tako jako toplo, napravit ćemo nešto fino za ručak. Znači nešto fino i jednostavno i ukusno. Dobila sam grdobinu. Znači jedna od mojih najdražih riba, nema kostiju, izgleda onako malo ružna, ali je jako ukusna. Znači meso je kompaktno, bijelo, a ja ću je napraviti u PK papiru, znači neće prskati ništa okolo, neće smrdjeti, bit će sve fino u pečnici, jednostavno koristim samo maslinovo ulje i češnjak u prahu. Stavit ću i jednu grančicu ružmarina. Ja ću malo odrezati ovog repa jer mi smeta kad budem zamotala. Evo ga, sad smo ga odrezali da ga možemo lakše zapakirati. Potrešću ga malo sa češnjakom u zrnu, samo toliko, ne puno, malo da ne pokvarim ukus. Evo. Možda samo toliko, a maslinovog ulja ću koristiti dosta. Znači, ribu ja uvijek ovako dignem, pa je malo ispod namažem, tako da ona bude u tom ulju. Onda je namažem malo tu, malo izmasiram, ja uvijek masiram sve. A soli? Soli sam mrvicu, možda samo mrvicu toliko, ali ribe morske se inače ne sole. I ja onda stavim tu negdje, recimo ovdje ću staviti. I onda ću je zaviti ovako. I samo ću je položiti na ovaj proton. Jedna riba ti je za koliko ljudi? Pa za 2 osobe, tako veća malo. Ali ja imam, nas je više, pa ću staviti 2 takve, ću ispeći. Uz to sam već napravila ovaj krumpir koji je preliven s bučnim uljem. Može biti različita povrće kuhano pa s maslom preliveno. Šta ko voli. Salata naravno. Evo, sad smo to sve lijepo stavili, znači vrlo jednostavno, brzo gotovo i jako ukusno, vidjet ćete. Evo sad ćemo staviti u pečnicu, znači pečit ćemo nekih pola sata na 180, tako negdje. I evo sad dok čekamo da se ribica ispeče, ja sam napravila jedno 2-3 salati, znači imamo paradajz sa bosiljkom, imamo zelenu salatu sa rotkvicom i vlascem i za moga Mitju koji ne voli ništa od drugog, samo zelenu salatu i malo vlasca. Evo zdaj bomo dali ven, čekaj malo samo da se... Evo. To tako nekak treba izgledat. Zdaj bi to moglo biti sve ok. Evo ispekli smo. To mora tako približno izgledat. I evo, ribica je tako izgleda. Evo, ona se jednostavno odlijepila. Znači to je fino, bijelo, kompaktno meso. Bez kostiju. Bez kostiju. Ovo je riba kako izgleda, a ovo kako smo je napravili. Pa u slast, dragi ljudi.